Dobro večer, počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 441. dan je rata u Ukrajini. Nastavljaju se borbe za Bahmut i u drugim delovima fronta, a ukrajinske snage granatiraju Donjeck i Gorlovku. O situaciji na frontu, ali i ostalim geopolitičkim temama vezanim za situaciju u Ukrajini i večeras sa našim gostima za par minuta. Na vopros maršala Žukova. Известны ли представителям германского командования условия капитуляции? Кейтель подтверждает, что условия капитуляции им известны. Давайте не забудем, а кто Берлин-то взял штурмом? Американцы, что ли? Англичане или французы? Красная армия. Вы что, подзабыли это, что ли, совсем? Совсем. A večeras u aktuelnostima Đorđe Aničić, predsjednik Udruženja veterana 3. raketnog diviziona PVO. Dobro večer. Dobro večer. Dragan Radenović, akademik. Dobro večer. Dobro večer. I Ljubinko Đurković, pukovnik. Dobro večer. Dobro večer. Hvala vam što ste i večeras u našoj emisiji. Evo, gospodine Radenoviću, videli smo na početku i neke, da kažemo, istorijske činjenice, je li tako? Slušali smo naravno juče i predsjednika Putina koji je poručio da sada se u stvari Moskva bori, odnosno Rusija bori protiv njihove otadžbine, pokrenut pravi rat i da je u toku jedan možda i globalni sukob. Ako analiziramo i jučerašnji dan i sada kada su se slegli utisci, šta je juče slavila Moskva, a šta je Evropa? Moskva je slavila dan pobede nad nacizmom. Ali ono što je interesantno, a neposredno vezano za jučerašnji dan, jeste da je specijalna operacija na Ukrajini završena i počinje rat i nema uzmicanja više iz tog rata ni jednoj strani. Ono što je interesantno, što je mene impresioniralo, što govori o novom dogmi, novoj dogmatici vojnih dejstava i vojne strukture uopšte, jeste da je ponovo komandant parade bio onaj koji je bio i prethodne godine, ali ovaj put u statusu komandanta kopnenih vojski Ruske federacije. To govori o tome da to nema uzmicanja, znači da će ipak vojnička čizma morati da dođe na teritoriju koja treba da bude osvojena da bi se pobjeda mogla definisati. Još nešto veoma interesantno. Noam Čomski, profesor, je izjavio da važe pravila ovog Nimberškog suda danas. Svi predsjednici Sjedinjenih Američkih Država od 1945. godine do danas bili bi obešeni. To govori o ispravnosti dejstava, ispravnosti ideje, ispravnosti strategije borbe protiv satanizma koja je sada u potpunosti otkrivena. Mi koji se bavimo onim što se pokušava, što naši neprijatelji ili protivnici pokušavaju da sakriju, znamo do koje mere, osnovom to je štampa danas je objavila u našoj zemlji, sve ono što se događalo juče na Crvenom trgu i ovaj intervju predsjednika Vladimira Vladimirovića zaledio Zapad. Zapad više ne može da uzmiče. On mora ili da prihvati ovu borbu ili jednostavno da prizna poraz u ratu koji je sada pred nama. Evo, vidjeli smo, iako su postojali zaista veliki bezbednostni rizici za jučerašnji dan, paradi su prisustvovali, je li tako, i lideri Belorusije, Kirgistana, Uzbekistana, Jermenije, Kazahstana i tako dalje. Kakav je vaš utisak i koliko je bilo teško organizovati u ovim okolnostima jednu takvu paradu? Da, svakako da sa našeg aspekta to izgleda teško, međutim za tako moćnu, organizovanu armiju sa najsavremenijim sistemima protiv vazdušnih, protiv elektronske zaštite, to nije toliko za njih strašno. Obzirom da oni, kako gospodin profesor kaže, vode specijalne operacije, mislim da će Rusi do kraja voditi specijalnu operaciju zato što imaju jedan segment u ratovanju koje nijedne oružane snage nemaju, do sada bar nisu imale, a to je humanitarni karakter, o kome ćemo sigurno i kasnije neku reč reći o tome, ali ono što je bitno jeste da svi prisutni na paradi su pokazali jedinstvo da su uz Rusiju. Znači sve zemlje faktički nezavisne federacije, odnosno federacije Rusije, one su stale uz Rusiju i to znači da će se ovi sukobi sa Zapadom dovesti do kraja normalno u korist Rusije. Ono što ne možemo a da ne pomenemo jeste da 2/3 sada faktički sveta stoji uz Rusiju, ali upravo zbog okolnosti međunarodnih i političkih zbivanja nisu oni bili svi prisutni na paradi, ali je činjenica da to podržavaju. Ono što je bitno, i to svet vidi, kada znači jedna moćna armija može da u istom danu organizuje, odnosno vodi borbena dejstva na frontu, i to, ono što bi se reklo, u samu granicu svoje zemlje, i da organizuje veličanstveni skup vojni, odnosno vojnu paradu, to govori da je ona organizovana, sposobna, a time imajući u vidu da faktički na frontu je tek neki procenat ruske vojske upotrebljeni i da se angažuje. Tako da to sve liči na tu 45. i berlinsku pobedu kada je Žukov došao u Berlin. Evo, rekli smo da je bilo zaista dosta bezbednostnih rizika. Gledamo naredni prilog o planiranim diverzijama, ali tako, pre 9. maja. O tome govori ukrajinski programer drona Drobouš, koji je bio uveren da će 9. maja broj ukrajinskih uređaja biti dovoljan da prođe taj ruski ПВО sistem. Pa da pogledamo. А от про те, як розвивається вітчизняний ринок безпілотників, коли нарешті будуть закриті всі потреби українських сил оборони, як українським розробникам зайняти своє місце на міжнародному ринку БПЛА, і коли українські безпілотники долетять до Красної площі. У нас на зв'язку Володимир Яценко, співзасновник Монобанку, виробника БПЛА «Drobouš». Пане Володимире, вітаю вас. Вітаємо, раді вас бачити. Вітаємо. Давайте почнемо з цього останнього, не будемо тримати інтригу. Коли БПЛА, як ви думаєте, українські долетять до Красної площі в Москві? Я вважаю, що треба, щоб був якийсь такий момент. Тобто, я вважаю, що 9 травня – це дуже добрий момент, тому що, як я прочитав, то Путін планує парад на Червоній площаді, і там буде дуже багато військових. Тобто це будуть, як то вони кажуть, дуже законні військові цілі. І я вважаю, що ми це уся спільнота, яка зараз виробляє безпілотники, повинні дійсно зробити їм свято. І я чув, що Путін вагається, чи приймати йому участь, то ми повинні якось йому про себе нагадати. І я, так, щоб теж не тримати інтригу, я скажу так, що я вирішив встановити премію для українського виробника. Ця премія складає дуже значну суму, і я вважаю, що вона повинна бути потрачена тим чи іншим виробником на вдосконалення свого літака. Ця премія буде 20 мільйонів гривень. Нічого собі. Так, премія. 20 мільйонів гривень. Але одна умова. Літак повинен бути, зробити приземлення 9 травня на Червоній площаді. Це повинен бути літак, який буде опізнаний. Тобто на ньому повинні бути українські гасла. Як то там «Слава Україні», або там «Путін», «Ла-ла-ла», або «Героям слава». Так, щоб я чітко зрозумів, хто з виробників долетів, а хто не долетів. І я хочу сказати, що ці гроші, Це 20 мільйонів, це мінімальна сума, яку я самостійно вже поклав у Монобанку. Можна перейти по QR-коду і подивитися. На цьому рахунку вже лежить 20 мільйонів гривень. Так, ще раз, 20 мільйонів гривень за участь в параді на Червоній площі. Да, по суті так. У параді на Червоній площі. Я хочу сказати, що, щоб не було враження, що там буде гра у власні ворота, Довбуш буде приймати участь поза конкурсом. Ага. Тобто сам собі я премії виплачувати не буду. Ну, до речі, я хочу сказати, що ми так вже розминаємося потроху. Наприклад, там 28 березня були такі новини, що там якийсь літачок. На жаль, це був такий учбовий, маленький літачок, але він зачепив високовольтну лінію. Але ми не долетіли всього-навсього 45 кілометрів до Червоної площі. Це була підготовка до параду. Тренування, по суті. Так, це була підготовка до параду. Ми так трошки дивилися, як вони реагують, чи бачать нас, чи не бачать. І можу сказати, що все буде добре. Ну, хай чекають, будь-якому разі. Давайте створимо їм свято. Da, vidjeli smo i koliko su bila realna očekivanja da taj ukrajinski dron Dobuš, tako se zove, prođe ruski PVO sistem. Pa to je njihov naziv za dron koji je trenutno u razvoju. Međutim, ono što je ovaj čovjek pričao odnosi se na to da on poziva sve proizvođače dronova da konstruišu dron koji može da savlada tu razdaljinu do Moskve, da sleti na Crveni trg. Znači, to nije mala razdaljina s obzirom na teritoriju koju trenutno drži Ruska federacija, vojna naravno. I samim tim postavlja se pitanje koliko je realno savladati tu daljinu. S druge strane, šta sve taj proizvođač mora da odradi na tom dronu, da li bi taj dron bio naoružan ili ne. Ono što je ovdje rečeno, to je u nekom smislu marketinški potez koji treba da dovede do toga da neki dron sa prepoznatljivim ukrajinskim simbolima, da li će to biti taj međunarodno priznat slogan, odnosno koji je zaživeo slava Ukrajini, ili neki drugi na osnovu čega će biti prepoznat proizvođač drona kako bi mogao da uzme tu nagradu. To je otprilike kao neko sportsko naticanje koje je u nekom vojničkom smislu potpuno besmisleno, jer ne treba zaboraviti samom odlukom i činom da se održi tradicionalna vojna parada u Moskvi. Mere bezbednosti su podignute na najviši nivo. Samim tim znači da su uključene svi vidovi oružanih snaga. Na prvom mjestu protivvazdušna odbrana, zatim ratno vazduhoplovstvo koje treba također da kontroliše vazdušni prostor. Vidjeli ste ovdje da čovjek priča o nekom pokušaju i da je tom nekom dronu falilo samo 45 km da doleti do Moskve, ali vidite da se radi o vrlo maloj visini. Dron je ili bio pogođen tog momenta, jer ako je on zakačio za dalekovo, to znači da je leteo na par desetina metara visine, što je za bilo kog strelca sa običnim pešadijskim naoružanjem, da ne pričam sa nekim prenosnim raketnim sistemima, lakim prenosnim sistemima i tako dalje, vrlo jednostavno oboriv. Znači jednostavno oni pokušavaju na neki način da testiraju protivvazdušnu odbranu. Naravno, ovdje treba biti potpuno realan i reći da ne postoji ta protivvazdušna odbrana na svetu koja može da zaustavi 100% sve što je u vazduhu. Tu na prvom mjestu treba posmatrati prvo pravac kojim taj dron dolazi, zatim snage koje su na tom pravcu raspoređene, zatim visinu na kojoj taj dron leti. Treba posmatrati sastav borbenih posluga koje se nalaze na sistemima protivvazdušne odbrane i tako dalje. Znači, to je vrlo jedan kompleksan proces, ali ono što meni posebno imponuje to je da je ispoštovana ta tradicija vezana za ovo što je rekao profesor, da je ispoštovana tradicija održavanja vojne parade. Time je poručeno jasno Zapadu da je vojska spremna da i dalje vodi taj rat na više frontova, znači ne samo na frontu u oružanom smislu borbe, nego i da se uključe i ostale jedinice, a ovo je bilo vrlo zahtevno organizovati. Trebali su meseci pripreme da se ovako veličanstvena parada odigra. S druge strane, imamo, ne znam da li ćemo o tome pričati, ali ja bih iskoristio ovu momenat da kažem da je na dan, znači, pobjede nad fašizmom u Kijev došla Ursula von der Leyen i praktično na neki način ozakonila tu želju Zelenskog da od danas, odnosno od juče, da se više u Ukrajini ne slavi dan pobjede, nego da se slavi dan Evrope. I to je ono što praktično na neki način briše tu istoriju i potire tu te ogromne ruske žrtve koje su podnešene u Drugom svjetskom ratu. Da, evo, Putin je i podsjetio da li je Zapad zaboravio, ali tako, ko je pobjedio monstruozno, kako kažete, globalno zlo. Odgovor na to pitanje je vrlo kompleksan. Znate, od završetka Drugog svjetskog rata i veličanstvene pobjede Crvene armije prošlo je, evo, već 78 godina. Za tih 78 godina iznedrilo se nekoliko generacija. Te generacije, ukoliko nisu sistemom školstva upoznate sa time, a sve ankete koje sprovode se vrlo često u Evropi i u Sjedinim Američkim Državama, pogotovo među mladom populacijom, među mladim ljudima, oni jednostavno niti su upoznati sad, oni znaju da je negde bio rat, oni znaju da je poražen nacizam, ali ne znaju niti ko je učestvovao, na kojoj strani, na čijoj strani, koje države su sve poražene, kada se njihova država uključila u borbena dejstva, kada je izašla iz rata, ne znaju ko je nosioc pobede, ko je taj koji ima najviše žrtava, koji narodi su najviše postradali. Znači, to je jednostavno više decenijsko zamagljivanje istine i više decenijsko praktično upropašćavanje školstva. Ne treba zaboraviti da narod koji ne neguje tu svoju tradiciju, on je osuđen na propast. Gledamo sada naredni prilog. Koliko u stvari Evropu košta to uporno podržavanje Ukrajine? The EU's anti-Russia position is conveyed on huge posters surrounding the European Parliament. However, the move to isolate Moscow and its cheap energy is inflicting great hardship on millions of citizens throughout the bloc. EU legislators voted on Tuesday to support a €1 billion ammunition package for Ukraine. The EU member states have to put their money where their mouth is. But not all are in favour. Not a war on poverty or homelessness or on climate change, but a diktat to the public of Europe that they have to accept another €1 billion being laundered from their pockets into the fat wallets of the global arms industry. We have been gathering reactions from experts. So can the 27-country bloc afford this additional money, a huge amount, on top of the many billions that it's already sent to Ukraine? They have no choice because they submitted to the US decision, because they no longer free to decide, because Western Europe is divided, Eastern Europe is totally submitted to the US. Arms manufacturers in 11 EU nations will now be given huge grants to produce 1 million artillery shells for Ukraine during the coming 12 months. The European Union received the Nobel Prize in 2012. Would it not be better to go for peace between Ukraine and Russia? Now the EU just wants to move towards escalation and being bogged down in war. Security analysts are now pondering how the Kremlin might respond to the relentless attempts to apply pressure. Many lawmakers say EU sanctions against Russia are hurting citizens here far more than their intended target. Well, an 11th round of sanctions on Moscow will soon be unveiled by the bloc's leaders. Jerome Hughes, Press TV at the European Parliament, Brussels. Da, evo, pre par dana smo tako imali da je Evropska unija odobrila još milijardu evra vojne pomoći Ukrajini i sada pomoć je Ukrajini odobrena, ali to znači da su ti problemi Evrope sada samo odloženi ili povećeni. Videli smo da taj ekonomski efekat je i tekako vidljiv, je li tako? Poštovana Jelena, ovde je očigledno reč o suprotstavljanju glasa razuma koji se sve dominantnije pojavljaju i u Evropi i u čitavom svetu i glasa potpunog nerazuma. Pa pogledajte, Ukrajinu vodi komičar. Njegove komedije su tragične. To što on radi svojoj zemlji, pa to je nezapamćeno. To se nikada u istoriji civilizacije nije desilo. Civilizacija je nastala u trenutku kada je humanizam pobedio, kada je povređenom čoveku njegovo okruženje, grupa u kojoj je živeo, ostala da pomogne da se izleči da bi mogao da nastavi da živi. Inače bi bio ostavljen na milost i nemilost okruženju. Dakle, humanizam je osnova nastanku civilizacije. Ono što ovaj čovjek sa ovom nagradom govori je upravo suprotno, a pored toga svi u svetu, čitavo ovoj najskorijoj istoriji koji su nudili nagrade za određene uspehe ove vrste, izgubile su sve bitke i sve ratove. Sjetimo se samo ko su bili ljudi u našem narodno-slobodačkom otporu, fašističkoj okupaciji. Se sjetite ko je sve bio, od Draže Mihailovića, od Tita, od mnogih drugih koji su bili pod, eto tako, prisilom da ukoliko im se nešto desi kako oni očekuju, dobio velike nagrade. Znate, na Ukrajini, Ukrajina jednostavno dokazuje svakodnevno da nije ozbiljna zemlja. Da je ona zemlja u zahtevu i takva je od početka, od 1921. odnosno 1923. godine. Ona nikada nije bila zemlja koja je državotvornost svoju formulisala i oplotila u stvarnosti. Stvarnost Ukrajine je zastrašujuća. I mi smo se već, mi koji dolazimo kod vas i na druga mesta, zamorili razmišljajući samo o svemu onome što se na bojnom polju dešava. Na bojištu koje se sada proširilo u ogromnoj meri, koje se širi na čitavu teritoriju sveta, treba očekivati ogromne žrtve upravo zbog ovakvih ljudi kao što je predsjednik Zelenski, njegovo okruženje i ovaj čovjek koji ima pare pa misli da sa njima može da postigne sve cilje. Strategija sveta je mir. Strategija sveta i dogmatika vojnih struktura je mir. Bez obzira što se svi spremamo u tom kontekstu na odbranu sopstvenog integriteta. Postavlja se pitanje koliko u ekonomskom smislu Evropu košta, ta, rekla bi se, ponekad i tvrdoglava, ali tako, upornost da se pomaže Ukrajini. Evo, informacija da je Evropska centralna banka ponovo podigla kamatnu stopu za rekordnih 350 baznih poena i to sve da bi obuzdalo inflaciju koja očigledno je posljedica i ovih dešava. Vidite, inflacija i sve te ekonomski poremećaji, oni su u ovom konkretnom slučaju stvarno uslovljeni događanjima na Ukrajini. Iz prostog razloga što neposredno pred ukrajinski sukob, pred ovo što se sad tamo dešava, bila je pokrenuta peticija da se zaustavi razvoj veštačke inteligencije. I bili su pozvani najveći autoriteti iz sveta koji se time bavi, to je otprilike iz vašeg domena, dakle posebno iz ove koji lete, rone ili se kreću po zemlji, da se ne bi to pretvorilo u svoju suprotnost. Jer veštačka inteligencija je ono što neposredno preti kapitalizmu kao sistemu. Jer vi ne možete 7% poslova koje vrše oni, veštačka inteligencija, čovjek nikada više neće raditi. To su najdosadniji i najopasniji poslovi. E sad zamislite tog drona ili tu mašinu koja funkcioniše na osnovu veštačke inteligencije, vi ne možete da eksploatišete. Ona radi za vas, ali ona ne zarađuje da biste vi eksploatisali i ono što je ona već zaradila. Dakle, veštačka inteligencija je jedan od razloga beznađa u kome se zapadni sistem vrednosti i sistem kao takav našao. Da, a ruska vojna industrija radi u većem obimu tokom specijalne operacije, pa da pogledamo naredni prilog. Если совсем еще недавно, год назад, по году мы производили порядка 150-160 вертолетов. Суммарно? Всех видов вертолетов. То уже в этом году, в 23-м, я думаю, что и до 300 дойдем. Там в основном ударные вертолеты? Или... Нет, различные. К-52, Ми-28, Ми-35, Лансеты. Сейчас потихонечку начинаем раскручивать. То же самое и в ракетной промышленности. Правда, здесь точными цифрами мы оперировать не можем, но глава Ростеха заявляет, ракет производится больше. И в первую очередь это касается гиперзвуковых кинжалов, ошеломивших своей эффективностью весь мир. То есть сейчас кинжал встал на поток, можно так сказать? Конечно. Так нет, он на поток встал уже давно. Просто первоначально не требовалось такое количество, которое сейчас. Поэтому мы сейчас увеличиваем. И в наредном прилогу порождение русских и американских дронов. Evo da, govorit ćemo i o tako karakteristikama jednih i drugih dronova. Prvo da prokomentarišemo i ovu izjavu generalnog direktora Rosteha koji je govorio da je kinžal ušao u serijsku proizvodnju, da se naravno u shodnoj situaciji ta proizvodnja generalno povećala. Pa ono čega smo, samo da se nadovezim jednom rečenicom od prethodnog pitanja, neće mi profesor zameriti. Amerika vrlo vešto, da ne kažem, kao kolonijalna vlast nad Evropom koristi da iscrpi ekonomski Evropu u svakom pogledu. Znači, naterala Evropu da milijardu i nešto uloži na oružanje, a to na oružanje Ukrajina mora kupiti preko američkih trgovaca ili američko oružje, a da ne govorimo da plati zakupninu za satelitsko korišćenje satelita. Tako da, znači, samo grabi, a da ne govorimo o uvedenim sankcijama, da direktnu korist imaju Amerikanci. Negdje oko 68 milijardi evra do sada Evropa, ali tako? Da, sad možete da zamislite, ako je se od toga prelilo 2/3 u američki budžet i sada da ne elaboriramo to obzirom na pitanje da se rukovodimo koje ste vi postavili. Ceo svet je očigledno više svestan na Rusiji, bez da ne govorimo, to su ranije, da će doći do konačnog obračuna s Amerikancima. I oni sada ubrzano pripremaju i određenu količinu najsavremenijeg oružja koje će upotrebiti u konačnom obračunu i u svojoj pobedi. Sad, naoružanje koje se koristilo na prostorima Ukrajine u specijalnoj operaciji, uglavnom klasično konvencionalno oružanje neke treće generacije ili ne znam, možda i druge. Čak kada se pojavila informacija, ni malo nije bezazlena da oni repariraju tenkove T-55. Upravo da upotrebe u onim slučajima kada nije potrebno da upotrebe to visoko sofisticirano oružanje koje sada proizvodi. Amerikanci ne mogu, evo sada i kroz ovaj primjer ovog drona, znači Rusija u savremenom oružanju ide korak napred. Ako je američki dron putuje 1 kilometar za 1 minut, a Rusiji ispod 1 minuta, da ne kažem pola minuta, onda to sve govori. Znači, danas je vreme brzina, onda da ne govorimo tehničke karakteristike, o težini, o drugim karakteristikama u toku upotrebe. Tako da, ono što je bitno, profesore, to ste vi, da upravo imam utisak da očigledno Rusi se bore za mir u svetu, ali nažalost imaju taj satanistički deo Zapada koji se suprotstavlja tome i hoće da uništi sve što je ljudsko, sve što je univerzalne ljudske vrednosti i mislim da su se malo preigrali u tome, da Rusija se temeljito i pripremila i priprema i da će zaštititi taj rodoljubivi humanistički, odnosno pravoslavni svet, odnosno svet vere, ma koje vere bio, jer svi ljudi verujući imaju taj pogled humanistički na veru. Tako da to opremanje sa savremenim sistemima, savremenim oružanjem i, da ne kažem, projektilima, upravo mislim da ima za cilj da za budućnost i odvraćanje u krajnjem slučaju Amerike da jednog dana odustane i da ne angažuje Evropu kao prednji odred u u borbi sa Rusijom i pokušaju da slomi Rusiju, ona to nema ni šanse, ni mogućnosti. I drugo, da u tom konačnom obračunu od kojeg dođe da apsolutno dominira pobedom savremenog naoružanja koje proizvodi. Putin je jučer rekao da se Rusija zalaže, kako je naveo, za mirnu i stabilnu budućnost, ali eto da je nažalost ovaj sukob bio neizbežan. Još malo bi samo oko ovih dronova što smo videli. Ono što je također Putin nagovestio kao neko ulaganje za budućnost jeste velika finansijska sredstva za unapređenje upravo tih sistema. Razvoj. Kolega, izvinjavam se. Vidite, mi uglavnom govorimo o glavnokomandajućem, vrhovnom komandantu, predsjedniku države Ruske federacije. Ovdje smo sada po prvi puta imali, pa i videli kako izgleda Čemezov. Čovjek koji organizuje taj takozvani VPK, vojno-proizvodni kompleks. Čovjek koji je vrh te proizvodnje, onoga što je neophodno za borbena dejstva. Ali on nije vrh piramide toga. Rusi su prešli na jedan poseban sistem upravljanja, horizontalni. Nema više piramidalnog sistema upravljanja gdje vi ne znate kako da se ponaša, tako u toj piramidi nestane jedan deo, jedan nivo. U horizontalnom delu koji je Čemizov organizovao u industriji proizvodnje odbrambenih sredstava koja mogu da budu invazivna, naravno po potrebi, je napravio takav iskorak da se čitava industrija Evrope, vojna industrija Evrope iz Zapada našla u čudu. Jučerašnja parada je u stvari razlog. Dakle, ona sredstva koje smo imali prilike da vidimo su razlog ovom sleđenom odnosu prema istini čitavog Zapada. I ne treba zaboraviti, sa Rusijom je Kina. Kina je ogroman saradnik, onaj mali, sada već porastao tigar o kome je govorio njihov predsjednik u vreme dok su Staljin i on stvarali taj neki novi svet humanizma. Ja bih se samo, ako imamo dovoljno vremena između dva priloga, nadovezao na ovu diskusiju vezano za razvoj namenske industrije i na vreme koje troši na proizvodnju savremenih ubojnih sredstava. Tu na prvom mestu mislim kako na defanzivno, tako i na ofanzivno oružje. Kad pričamo konkretno o dronovima, mi vidimo da su dronovi nešto što je relativno novo u oružanim borbama. Do sada nisu bili do te mere zastupljeni. Međutim, ovaj rat i ovaj sukob je pokazao da upotreba drona, od komercijalnih dronova do dronova strategijske namene, izuzetno pojeftinjuju ratovanje. I s tim u vezi Rusija, koja do sada nije toliko posvećivala pažnje razvoju dronova kao što je to činio možda Zapad, sagledala je te prednosti i na neki način se uključila u tu trku. S druge strane, ta horizontalna piramida, odnosno taj horizontalni poredak što se tiče namenske industrije, doprinao je do toga da imamo razvoj onih sredstava koja su do te mere savremena da ne postoji mogućnost da će u narednom periodu doći do nekog zastarevanja ili do gubitka resursa. Znači, jednostavno, ljudi proizvode ono što treba da ostane jako dugo u upotrebi, a s druge strane troše se one postojeće zalike kojima polako ističe resurs u svakom smislu. Tako da je Ruska federacija ne samo u odnosu na Zapad, ona je jednostavno zadržala tu dominaciju u razvoju i u proizvodnji klasičnog naoružanja i to smo svedoci, pogotovo što se tiče tih sredstava kopnene vojske vezano za višecevne raketne bacače koji su u ovom ratu doživjeli također jedan procvat. Radi se, znači, i o vođenim i o nevođenim raketnim zrnima, tako da imamo situaciju da je rat svaki, pa i ovaj, poligon za sve vrste naoružanja. Kad vi razvijate neki sistem, neko oružje, znači treba napraviti strategiju i treba jednostavno poređati sve te segmente od pronalaska, razvoja, rezervnih delova, gde će se sve to proizvoditi, zavoda, remontnih, preko testiranja i tako dalje. Tako da sve je to uvezano i predsjednik Rusije ima već sigurno par meseci kako je najavio ne samo povećanje oružane snaga Ruske federacije u brojčanom smislu, nego i u razvoju novih ubojnih sredstava. I naravno povećanju samim tim taj razvoj mora da prati i adekvatna materijalna sredstva. Evo, gospodin Radenović je malo pre rekao, tu je i Kina. Kina neće gledati požare, ili tako, sa druge obale, niti će dolivati ulje na vatru. To je između ostalog rekao kineski ministar inostranih poslova na zajedničkoj konferenciji sa svojom koleginicom iz Nemačke. Китай призвал Германию к совместному выступлению против новой холодной войны и разъединения экономик. Об этом министр иностранных дел Китая Циньган говорил во время встречи с министром иностранных дел Германии Анналеной Бербок в Берлине. Он отметил, что страны должны сотрудничать, а не противостоять друг другу, а также подчеркнул, что Китай поддерживает стратегическую автономию Европы. Стороны также обсудили украинский кризис. Анналена Бербок заявила, что Китай мог бы сыграть важную роль в мирном урегулировании. Цинькан отметил, что китайская страна всегда считала и считает единственным выходом из кризиса процесс мирных переговоров. Не так давно председатель КНР Си Цзиньпин провел телефонный разговор с президентом Украины Владимиром Зеленским. Он сказал, что диалог и переговоры – это единственный путь выхода из кризиса. Все стороны должны приложить усилия для мирных переговоров. Будучи постоянным членом Совбеза ООН и ответственной страной, Китай будет продвигать мирные переговоры и не будет подливать масло в огонь. Также стороны затронули вопросы, связанные с намерением Евросоюза ввести санкции в отношении китайских компаний, сотрудничающих с Россией. Циньган подчеркнул, что Китай соблюдает все законы и нормативные акты, касающиеся торговли товарами двойного назначения, и что в случае введения санкций последует решительная реакция Пекина. Кроме того, министры обсудили подготовку к проведению 7-го раунда межправительственных консолидаций. Также было достигнуто договоренности укреплять взаимодействие в области борьбы с изменением климата и защиты биоразнообразия. Отмечу, что после Германии Циньган посетит Францию и Норвегию. Da, iako su, da kažemo, poruke manje više iste i sa jedne i s druge strane, i Kina je rekla da se, jel tako, zalaže za mir, da će gledati na koji način da što pre do njega dođe, da Kina može da igra odlučujuću ulogu u okončanju rata u Ukrajini, ipak čini nam se da način na kojeg bi došlo do tog okončanja nije isti, jel tako? Pa nije. Mir je budućnost završetku rata. Međutim, ono što je meni, to je sad, ja sam malo utilitaran iz ovog ugla mojeg kvalifikativa, ja mislim da je najduži iskorak Rusija napravila u toj razmeni informacija sa Kineskom Narodnom Republikom. Dakle, obavešteni poslovi su sada postali zajednički. I čini mi se da se to i Indija u sve većoj meri priključuje. Znate, veliki je broj, milioni, stotine miliona kineskih studenta koji su otišli u svet, vratili se kući ili ostali da žive u svetu. Kina ima razuđen sistem sabiranja informacija. Nekad je to imala Katolička crkva, jer je imala razuđen sistem svojih hramova, svojih vernika, a sada u svetu, posebno kada je Kina postala i dominantna u ekonomiji, sada je taj sistem razmene podataka svakog karaktera, uključujući vojne podatke, uključujući podatke vezane za kosmos, podatke vezane, osim istraživanja u kosmosu, za podatke koji se neposredno mogu koristiti od sredstava koja već u kosmosu postoje, je ta razmjena je na takvom nivou da je Ruska federacija u ogromnoj prednosti odnosno na čitav Zapad. A čitav Zapad sve više postoje samo Sjedinjene Američke Države, Engleska i delovi Evrope. Jer ono što se dešava u Nemačkoj se više govori da polako saznajemo da Slaveni žive u Nemačkoj, a Germani u Engleskoj. To je stara istina do koje nam je mnogo vremena trebalo da dođemo. I još nešto, tu su na razmeđu te dva bloka, nemačkog i ruskog, oni koji nikako od istorije da nauče, ba gotovo ništa. Poljaci koji se ponašaju potpuno neodgovorno na nivou Zelenskog, vrlo blizu njemu. Da, evo vidjeli smo, inače postoji prema nekim anketama potpuno drugačiji, da kažemo, odnos Kine prema Evropi i Sjedinjenim državama kada su u pitanju, ali tako, ti, da kažemo, diplomatski odnosi i pogledi građana na te zemlje. Međutim, ono što jeste karakteristično tokom ovog sukoba, da su se između pojedinih evropskih zemalja i Kine zaoštrili odnosi, pa smo imali sada na ovom sastanku i razgovoru vezano za sankcije, iako je Berbuk navela da Evropska unija radi na načinu da spreči to za obilaženje sankcija uvedenih Rusiji dok pregovara o novom paketu mera i tako dalje. Pa opet je tu diplomatska veština i politika i nužnost Amerike da što duže ostane izolovana iz svih sukoba na svetskoj pozornici. Amerikanci su svesni da jednog trenutka, ako, da ne kažem, prećutno ne odobre Kini da ostvari apsolutnu vlast na Tajvanu, da će morati ratovati kao što ratuju u Ukrajini na neki način na strani Tajvana. I zato oni pokušavaju da Evropu upravo uvuku ponovu sukob i da im ona bude taj prednji odred, odnosno probni balon, da pokušaju da crpe snage i sredstva Kine na Evropu, a da se oni pripremaju za neki konačni obračun, odnosno zaštitu Tajvana, odnosno stavljanje pod apsolutnu jurisdikciju u svoju korist Tajvana. Tako da, međutim, Kinezi, što kaže gospodin, oni nisu deca, oni imaju apsolutno i informacije i stratešku preglednost političkih događaja u svetu i oni očekuju to i upravo se tako i diplomatski i ekonomski postavljaju prema Americi. Amerika još dugo će zavisiti od kineske ekonomije, kineske naprednih razvojnih sredstava, ponaročito u IT industriji, gde recimo jednostavno bez nekih mikročipova koje proizvodi Kina oni ne mogu da funkcionišu. Tako da u tom kontekstu zato oni guraju Evropu, da bi oni kao tobož ostali po strani, da bi iskoristili kapacitete i mogućnosti saradnje, a da se pripremaju normalno za konačan obračun i sa Kinom. Inače, bivši analitičar CIA rekao da je jedan od glavnih razloga za neslaganje sa Rusijom raspoređivanje raketnih odbrambenih sistema u Rumuniji i u Poljskoj. Da pogledamo taj prilog pa ćemo nastaviti razgovor. Уже в Румынии и были практически завершены эти базы в Польше в конце прошлого года. Они явились причиной раздора с Россией, потому что они, по сути, свели на нет все достижения договора РСМД, договора о ракетах средней и малой дальности. Вам придется поверить мне на слово. То, что говорил Путин в конце 2021 года, с этими базами НАТО сможет ударить по Москве при времени подлета от 7 до 10 минут, а когда у США появятся гиперзвуковые ракеты, 5 минут. Проблема в том, что русские не знают, какими ракетами снаряжаются эти капсулы, которые уже размещены в Румынии и, скорее всего, уже в Польше. Это могут быть управляемые ракеты, это могут быть мощные стратегические ракеты. Когда будут в распоряжении гиперзвуковые ракеты, 5 минут. Если вы Путин, надо иметь больше 5 минут для принятия решения взорвать всю планету. Так что это был предмет спора еще с 2015 года, когда эти базы начали строить. И он предельно четко приводил эти аргументы. И в прошлый вторник я произносил большую речь, в которой я изложил с помощью ведущих технических экспертов, которые знают все об этих ракетах, специалистов, которые были старшими советниками. Старшего советника ВМФ зовут Тед Постол. Он помог мне составить клевые слайды, которые наглядно показывают, как долго ракете лететь из Польши, из Румынии и, кстати, из окрестностей Киева. А потом мы показательно сравнили с кубинским кризисом. Ракеты СС-40. Какой у них тогда был диаметр? В него попадала столица Вашингтон, военно-морские базы в Саванне, в Норфолке и генштаб ВВС в Омахе. Так что всем все понятно. И я хотел, чтобы люди понимали, что у Путина было много разных причин принять то решение, заехать на Украину. А русские смогут защититься от таких ударов? Ну, нет. И они не могут быть уверены. 5 минут подлет гиперзвука. Мы не можем защититься от гиперзвуковых ракет. Об этом надо уже специалистов спрашивать, но если ракеты летят из Румынии и из Польши, а теперь еще и из Финляндии, последние новости, мы ведем переговоры с финнами, чтобы разместить объекты НАТО в Финляндии. У финнов с Россией общая граница протяженностью в 800 миль. Это как от Нью-Йорка до Чикаго, 800 миль. Итак, смысл в том, что когда Финляндия решила вступить в НАТО, Путин сам предупреждал, у нас нет с этим проблем, до тех пор, пока объекты НАТО не появятся в Финляндии. Объекты НАТО, вроде тех, что есть уже в Румынии и появятся в Польше, и на Украине должны были появиться, хотя теперь этому уже не бывать. Итак, это обоснованные озабоченности. Evo da čuli smo, odbrambeni sistemi su u Rumuniji, već su gotovo i u Poljskoj. Za Finsku, kao što smo i čuli u ovom prilogu, nije problem što je postala članica NATO alijanse, ali će biti problem, jel tako, ta infrastruktura alijanse u odnosu na... Ukoliko bude instalirana na toj teritoriji. Pa ulaskom Finske u NATO, to je zadnja država koja je trenutno ušla u NATO alijansu. Ta granica kopnena prema Sovjetskom savezu je proširena neki skoro 1300 km. Analizirajući geografski položaj Finske, analizirajući raspored puteva i reka, vodnih površina i tako dalje, to za Rusiju zaista ne bi trebalo da predstavlja nikakav problem. Ne bi trebalo da predstavlja problem ni demografija Finske, s obzirom da je ona ima negde oko 6,5 miliona ljudi, znači može trenutno da digne 10-15%, da kažemo, vojno sposobnog stanovništva. Ono što je problematično vezano za ulasku Finske, a danas, sutra i Švedske u NATO alijansu, jeste položaj severnog, odnosno Baltičkog mora. To more će postati na neki način jedno jezero NATO pakta i ta Kaliningradska oblast, koja je trenutno najmilitarizanija što se tiče oblasti u Sovjetskom savezu, znači tu je sedište Baltičke flote, tu su mnoge, znači, vazdušno-desantne snage, tu su jedinice svih vrsta i svih vrsta navena, tako da jednostavno ta oblast će na neki način u tom smislu ostati prilično odsečena. S druge strane, imamo situaciju da NATO je sa te istočne strane došao do svih tih granica Ruske federacije. Imamo taj Bukureštanski sporazum istočnog krila NATO-a, koji uključuje 9 država, koje se veoma aktivno ponašaju, koje traže da NATO snage ne budu rotirajućeg tipa, nego da u svim državama postoje stalne snage. S druge strane, na teritoriji, ono što je sada poznato, ali to ne znači da je konačno rešenje, to je da postoji i taj antiraketni štit, trenutno instaliran na teritoriji Rumunije i Poljske. I to je bio jedan od razloga u bezbednostnom smislu zabrinutosti vojnog i političkog vrha Ruske federacije, i to je bilo ono na što su oni upozoravali iz jednostavnog razloga, plašeći se upravo tih krstarećih raketa, koje mogu da budu vrlo lako prenaoružane i da umjesto klasičnih bojevi glava budu instalirane nuklearne bojeve glave. Ne treba zaboraviti da NATO pakt, bez obzira na dosadašnje pregovore i ugovore, postoje NATO već u Evropi ima nuklearne bojeve glave, znači negde u 5 država se nalaze i to je, ajde kažemo, u centralnoj Evropi i u Turskoj kao južno krilo dole NATO. Znači, tamo je ta čuvena baza Imđirlik gde je smeštena, znači, sva ta silna tehnika i oprema NATO pakta. Znači, to, rešavajući taj problem, mi vidimo da su Rusi suspendovali i pregovore o startu 2 iz jednostavnog razloga zbog svih tih silnih tačaka i kontrole nuklearnog oružja. Ne treba zaboraviti da taj ugovor predviđa da se kontrola vrši 18 puta godišnje. U ratnim uslovima, kao što je sada, naravno za Rusku federaciju to je neprihvatljivo. S druge strane, i Ruska federacija preduzima određene korake u povećanju svoje bezbednosti. Na prvom mestu mi vidimo da je donešena odluka da se iskanderi, znači proizvodnja krstarećih raketa, znači da se prebaci za Belorusiju, da se iskoriste njihovi proizvodni kapaciteti, a samim tim da se i takozvani ti kaponiri, da se sva ta skladišta iskoriste, jer ne treba zaboraviti da je Belorusija pripadala nekadašnjem Sovjetskom savezu i na teritoriji Belorusije također bilo jako puno mogućnosti da se te rakete instaliraju. Ovo, kad pogledamo ova vremena doleta raketa prema Moskvi, ne treba zaboraviti da su i hipersonično oružje koje trenutno ima Ruska federacija. Ne treba sumnjati u to da će do tog oružja doći danas, sutra i zapadni svet. Znamo da je napravljen konzorcijum anglosaksonskog sveta, znači Amerike, Engleske i Australije, da se razvije na razvoju hipersoničnog oružja i samo je pitanje vremena kad će se oni u tom smislu izjednačiti. Znači, u ovom momentu to hipersonično oružje sa klasičnim naoružanjem, ono je na neki način, nalazi se pred vratima nuklearnog oružja po svojoj razvornoj snazi, po mogućnostima, a i po tome što ne postoje sredstva protivvazdušne odbrane koje mogu da odgovore zahtevima tih raketa. I u tom smislu Rusija je u ogromnoj prednosti. Pogledat ćemo sada, danas je Sergej Lavrov na sastanku sa svojim kolegama iz Irana, Sirije i Turske u Moskvi upozorio, kako kaže, na novu veliku pretnju za Siriju, a to je da Amerika stvara ogromnu armiju terorista. ...терроризма и террористическими организациями, а также на совместное противодействие сепаратистским тенденциям, которые, как мы все знаем, подогреваются извне. Исходим из недопустимости грубого внешнего вмешательства в дела региона, в особенности с использованием военной силы. В данном случае также размещение на сирийской территории иностранных воинских контингентов. Не могу удержаться, чтобы не прокомментировать полученную нами информацию о том, что Соединенные Штаты уже не удовлетворяются поддержкой самопровозглашенных курдских властей в Заефрате и накачиванием оружием созданных ими незаконных вооруженных формирований. По нашим данным, американцы приступили в окрестностях сирийской Ракки к созданию так называемой армии свободной Сирии с участием представителей местных арабских племен, боевиков ИГИЛ и других террористических организаций. Цель очевидна – использовать этих боевиков против законных властей Сирийской Арабской Республики для дестабилизации обстановки в стране. Da, evo, on je ovdje i naveo da je cilj, jel tako, očigledan, da se u stvari upotrebom ove militantne grupe na neki način da se upotrebe protiv legitimnih oruženih vlasti Sirije i da se na taj način destabilizuje situacija u zemlji. Nastavljamo priču o Americi da je njen osnovni cilj da što više destabilizuje Rusiju na različitim i frontovima i ekonomskim i vojnim. Mi znamo da Rusija ima dominantan uticaj u borbi protiv ISIL-a u Siriji i pomoć sirijskoj vojsci i oni sada, pandan tome, žele da destabilizuju ponovo taj region. Međutim, ono što po mom dubokom uverenju Amerikanci i sopstvene snage i sredstva time razvlače, da unutrašnje prilike im baš ne cvetaju, naročito ekonomske, da oni ne mogu to sve propratiti i mislim da će se uplesti u sopstvenu mrežu, a normalno da Rusi na neki način otežavaju dostizanje tog cilja koje su postavili u početku specijalne operacije, a to je i demilitarizacija. To znači da sve zemlje koje su od 1997. godine pristupile NATO paktu da moraju te ugovore raskinuti i da se NATO snage moraju vratiti u svoje bazične zemlje pre tih godina, odnosno 1997. Ono što se može očekivati, recimo i Sudan je jedan od tih momenta gdje Amerika je htjela na neki način da destabilizuje Rusiju i da je uvuče u neke nove sukobe i time onemogući ostvarenje postavljenih ciljeva, odnosno da je oslabi na osnovnom zadatku, a to je sprovođenje specijalne operacije u Ukrajini. Na ovom sastanku su prisustvovali tako i ministar Irana, Sirije, Turske i Sergej Lavrov i ono što je Lavrov rekao da kada su u pitanju izbori u Turskoj da će biti, naveo je, održani bez mešanja stranih faktora. Koliko je to moguće? Situacija koja već dugo vremena postoji između Gulana i ovog Erdogana koji je predsjednik sada u Turskoj, koju u velikoj meri diktiraju Sjedinjene Američke Države i jednostavno oni su prisutni na obe strane. Reč je o specijalnom ratu. Reč je o ratu obaveštajnih službi. U ovom slučaju to što se naziva Intelligence Service je prikupio najkvalitetnije ljude da bi to južno krilo vojnički gledano Ruske federacije koje se proteže Kavkazom, uzdrmao. Međutim, sve i ovi događaji vezani za Kurde, vezani za Siriju, Sudan, Sudan je tradicionalno Rusi prijateljska zemlja, sve su to pokušaji da se opravda postojanje institucija za koje nema nikakvog objašnjenja zašto one trebaju. Jedna od njih je i NATO. Nestankom Varšavskog dogovora trebaju da nestane NATO. NATO nije nikakva vojna organizacija. Oni su nikakvi vojnici. Pa pogledajte, zašto se ne uključe neposredno u ovu specijalnu operaciju, ne u rat, sada je to već rat, pa da vide kako to izgleda ratovi. A još nešto, postoje klasična borbena sredstva koja jedna šipka 8, 9, 10 metara dužine da se baci iz orbite i da projuri kroz atmosferu sa 9, 10 hiljada kilometara u jedinici vremena, pravi rupu od 300 metara, pravi krater od 300 metara u prečniku 100 metara dubine. Sve to već postoji kao predmet, kao mogućnost uništavanja. Međutim, rat je prilika za ljude da pokažu svoju ljudsku stranu, da pokažu svoju sposobnost da izgrade zajednički život svima. Ono što je ideja iz Sjedinjenih Američkih Država jeste da satanizam kao nova vera koju su se oni priključili bude dominantna. Satanizam. Pa imate fotografiju juče ili prekjuče izašlo u novinama gde Abramović, kao naša čuvena umetnica, ne znam čime se ja se bavim umetnošću, pa znam kolika je vrednost takvih umetničkih njenih dela i performansa, sedi ispred slike Satana, sakuplja i priprema svoje legije za napad sa Rotšildom. Dakle, oni ne kriju da su satanisti. Oni su antihrišćani, antiveri, svakoj veri tradicionalnog karaktera. Ali ne samo to. Oni su antisvetu. Oni žele, molim vas, redukciju broja stanovnika na planeti na 500 miliona ljudi od 8-9 milijardi koliko nas već sada ima. Dakle, satanizam kao ideološka potka onome što se događa na tom, hvala Bogu, dalekom zapadu je do te mere postala neposredna opasnost da mi moramo svi da vodimo računa o tome. Znate, imamo mi mnogo razloga da razmišljamo i o situaciji u našoj zemlji. Sve ovo što se dešava su posljedice upravo toga. Ali te posljedice sad kreću nekim razoružavanjem Srbije. Molim vas, Treba razumeti da nikada to nije dobro došlo. Nije u jednoj zemlji na svetu oduzimanje oružja nije... U pitanju oduzimanje nelegalnog oružja. Ali ono što sam htjela također da pitam, a vi ste između ostalog napomenuli, jeste da rad tih obaveštajnih službi NATO, ali alijansa, imali smo nedavno tako intervju, Zoltan Dani je govorio da su te razmene za vezu kada je u pitanju naša zemlja korišćene upravo, da su i iz NATO alijanse koristili te informacije za neke svoje potrebe. Ima li toga sada i u ovom sukobu? Pa naravno da ga ima. Ako je bilo pred rat, pred NATO agresiju 1999. godine, ima i danas. Samo postavlja se pitanje gde su trenutno smešteni. Koliko ja znam, i dan danas ima jedno odeljenje NATO-a koje je smešteno u Ministarstvu odbrane. Koje su njihove ingerencije, to su obično oficiri za vezu i oni treba da na neki način komuniciraju sa našim starešinama po raznim pitanjima. Od pitanja obuke do zajedničkih, ne znam, organizacija, vežbi i tako dalje. U predratnom periodu... To su sve tajni podaci, je li tako? Molim? To su sve podaci koji su tajni. Ne, to nisu tajni podaci, to jednostavno postoji. To je postojalo, kao što sam vam rekao, karakterističan primjer je bivši komandant, pokojni general pukovnik Ljubiša Veličković, koji je najstarija žrtva NATO bombardovanja, odnosno NATO agresije. On je po saznanju da su ustrojeni i da se u komandi ratnog vazduhoplovstva nalaze oficiri za vezu NATO pakta, on je odbio da uđe u kancelariju. Razgovarao je sa predsjednikom države, tadašnjim gospodinom Miloševićem, i jednostavno on više nije hteo da bude komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. Na njegovo mesto došao je general Smiljanić. Ono što je karakteristično za spoznaju tadašnjih oficira NATO-a, a ono što... Izvinite, samo da različimo, kako mislite nisu tajni? To sad nisam razumela, možda je do mene. To su podaci koje su transparentni i nekoj drugoj strani, osim našoj. Nisam to baš najbolje sada. Pa naravno, radi se o reciprocitetu. Znate, mi smo imali raspoređene oficire kod nas, a naši oficiri su bili raspoređeni u Briselu, u sedištu NATO-a. Kao što i dan danas imamo predstavnika naše vojske u NATO, u Briselu. Znači, to nije nikakva tajna. Tajna je ono do kakvih podataka se na tim mestima dolazi. Ne treba zaboraviti da smo mi upravo zahvaljujući takvim našim oficirima i došli, tadašnji pukovnik Jovan Milanović je došao do podataka preko majora Binela, koji je također bio adjutant kod jednog generala u NATO paktu, znači francuskog generala. On je došao do planova napada na Saveznu Republiku Jugoslaviju tadašnju i postoji velika verovatnoća da je napad koji je bio planiran oktobra meseca 1998. između ostalog pomeren za nekih 5-6 meseci na proleće, da praktično ta kampanja krene negde 24. marta 1999. godine. Znači, to je taj rad o kojima pričamo, rad obaveštenih službi na terenu. Ne treba zaboraviti da svaka ambasada, svako konzularno predstavništvo, kako u našoj zemlji, tako i mi u inostranstvu, da su u sedištu vojni atašeji. To su praktično ozakonjeni oficiri bezbednosti koji se bave svojim poslom u interesu matične države. Prema tome, to postoji i to nije tajna. Ono što je uvek tajna, to je značaj podataka do kojih ti ljudi dolaze na terenu, koga sve mogu da koriste u tim izvorima. Sad da ne ulazimo u to šta se sve radi u pojedinim odelenjima ambasade, kako se vrše sve te analize vezano za natpise u štampi i tako dalje do spoznaje na terenu. Znači, to je sve potpuno legalno i transparentno. Ono što je interesantno... Mislite, normalno, nije baš legalno, ali tako? Ne možemo reći da je legalno. Da, ne možemo reći da je legalno je njihovo prisustvo, ali sad je pitanje na koji način. Pa znate šta, vi vidite i dan danas vozila diplomatskog kora su obeležena. Obeleženi su vojni atašeji. Tačno se zna i strani novinari koje inostrane tablice nose na kolima. Znači, ukoliko je legalan posao, oni putuju normalno Srbijom, prikupljaju informacije, snimaju. Pa evo, imali smo informaciju šta je konkretno vezano za teren. Vi znate da je u prvim udarima, znači, sva ta infrastruktura, pogotovo infrastruktura koja je bila u vrhu prioriteta NATO alijansa, to su aerodromi, baziranja, avijacije i raketni položaj i protivazdušne odbrane. Znači, sve je to tučeno u prvim naletima. Ko je to i kako otkrio, obeležio i tako dalje. Sjećate se da u ratu važe, kao i sada u Ukrajini, važe potpuno drugi zakoni. Važe ratni zakoni, pa onaj ko se uhvati u tim nedozvoljenim radnjama, naravno, on se procesuira po ratnim zakonima. Jasno. Gledamo sada protesti širom Pakistana posle hapšenja bivšeg premijera Kana, pa nastavimo. В Пакистане массовые протесты и беспорядки на фоне задержания бывшего премьер-министра страны Имран Хан. Один из лидеров оппозиции пользуется большой поддержкой среди населения. Так что, как стало известно, экс-премьер взят под стражу. На улицах по всей республике начали собираться его сторонники. В какой-то момент ситуация вышла из-под контроля. Полиция применила в отношении протестующих слезоточивый газ. Имран Хана сместили с должности почти год назад, вынесли вотум недоверия. Сам он тогда заявлял, поводом для отстранения от власти стала его независимая внешняя политика. И, как считает экс-премьер, не последнюю роль в том, что он лишился должности, сыграли США. А Канова присталицы организовали протесты у нескольких городов. Bivši pakistanski premijer ostaje u pritvoru. To je informacija koju imamo posljednja. Od njega su inače priveli pripadnici paravojnih snaga, kako se navodi u Pakistanu. A sad je ovo rezultat obaveštenih službi ili kako ovo da tumači? Sva zbivanja u svetu, iza toga stoje obaveštene službe. Obavešteno diplomatski organi aktivno rade na pripremi svih događaja koji se dešavaju u svetu, blagovremeno. U tome normalno, mislim nije normalno, ali Amerika prednjači da u svačijem dvorištu ona zakuva čorbu. Ni malo beznačajno nije što su to započeli u Pakistanu kao jednoj mnogoljudnoj zemlji, a koja se približava, odnosno skoro se približila svim interesima bliskoistočnih zemalja koje su vezane za Rusiju. Znači, to je svuda se vidi isti potpis Amerike i NATO snaga koje sa obaveštenim službama čine to što čine. Samim tim takvim zakulisanim radnjama prevashodno onesposobljavaju i ekonomski uništavaju te zemlje koje bi u jednom trenutku postali ili već delimično jesu u zavisnosti prevashodno od Amerike i nekih zemalja Evrope. Tako da mi, znajući šta se dešava, nema potrebe da ulazimo u neku suštinsku ili dubinsku analizu kada je to faktički u eri tih mas medija koje su iznose na površinu što više objelodane i to je postala mantra obaveštenih službi da kroz medije faktički najave događaje, pripreme događaje, time pripreme javno mnjenje i onda nekim suptilnim metodama organizacijskim, kao što su to činili između ostalog i kod nas, pa i u Ukrajini, sa izvođenjem tih tihih ili plišanih revolucija, kako oni zovu, a one kasnije se normalno sve završavaju ratnim sukobima, odnosno sukobima sa oružjem. Kako možemo tumačiti ovo hapšenje? Sada mnogi dovode u vezu to što je Kan dan pre toga rekao ili par sati da je došlo do informacija da određene vojno lice ili iz vojno-obavještene službe planira njegovo ubistvo ili možemo sa nekim ekonomskim vezama energetskim povezati ove događaje? Znate, Pakistana su stvorile Sjedinjene Američke Države. Odvojili su jedan deo Indije i stvorili teritoriju koju su nazvali Pakistan. Ono što su oni tada zaboravili, a potvrđuje se sada kao pravilo, to je da su podcenili taj islamski narod u Pakistanu. On je dominantno, gotovo 100% islamiziran, predstavnici ove muhamedanske veroispovesti. Pakistan je zemlja za koju su Amerikanci još u početku Afganistanskog rata imali mnogo raznih ideja da ih uvuku u rat. Ona im služi kao pokretač, kao inicijalna kapisla za sukobe u tom delu sveta. Čak su imali jedan nuklearni centar i jedan ozbiljan reaktor u Pakistanu koji im je odjedanput eksplodirao neslučajno. Pakistan je u meri značaja za Sjedinjene Američke Države mnogo značajniji za zemlje okruženja, kao što je Afganistan, Iran, zemlje arapskog sveta. I pošto je kompleks tih zemalja, islama, kao tradicionalne religije počeo da shvata do koje mere satanizam čini zlo i do koje mere je satanizam okrenut protiv tradicionalnih adamovskih religija, pre svega judaizma, hrišćanstva i islama, oni su počeli da traže izlaz iz situacije u kojoj se nalaze. Jer, spomenuli ste ekonomski segment, dozirati bedu u Pakistanu, Amerikanci su doveli do tako visokog sofisticiranog nivoa da jednostavno ti ljudi u Pakistanu koji imaju neverovatne predispozicije intelektualne, uopšte predispozicije konačno i za sport, fizičke, da je prosto neverovatno kako je u tako dugačkom periodu postojala moć tih Sjedinjenih Američkih Država, da ih ugnjetavaju. Oni su okupirana zemlja. Amerikanci su tamo okupatori i oni ih kao takve doživljavaju. Još ima tu jedna komponenta, jedan interval teritorijalni vezan Pakistan-Japan. Japan i Pakistan su u sličnoj situaciji. Japan je izdvojen pod apsolutnom kontrolom Sjedinjenih Američkih Država, kao što je i Pakistan. U međuprostoru postoje jedna država podeljena opet na pola, zahvaljujući politici Sjedinjenih Američkih Država, posleratnoj politici, posle Drugog svjetskog rata, to je Koreja, podeljena na severnu i južnu. Dakle, to su izvorišta mogućih sukoba, mogućih potencijalnog zla. Samo dozvolite da se vratim na one nuklearne glave i mogućnost uništenja sveta. Da bi svet bio uništen po nekakvim tim nuklearnim glavama, atomskom energijom, potrebno je da u svetu ima 15 puta više nuklearnih glava nego što sada postoji. Ovo sada, koliko postoji, uništilo bi u velikoj meri to sve što na čitavu infrastrukturu sveta. Međutim, uništilo bi pre svega one zemlje koje nemaju teritorijalnu, koje u većim delom imaju morsku granicu, a ne kopnenu granicu. Kopno je zlo za nuklearnu energiju. Šumadija, kako da uništite Šumadiju kada na svakih 5-6 kilometara je udolina? Čak ni klasičnim sredstvima, kada su Nemci bili ovde, njihov zaključak je bio, slušajte, ovo je teritorija koju ne trebamo dirati. Za vreme Drugog svjetskog rata nikada od Kragujevca dalje nisu išle nemačke jedinice. Nikada. Oni su jednostavno bili locirani u neka 3 veća mesta i tačka. To je isto. Nemac, nuklearna bomba. Amerikanac, nuklearna bomba. Mi već stvaramo sintezu, simbol, kako značenje imaju te. A simbol, znate, on na antičkom grčkom znači simbolein, objedinjavanje. Mi objedinjamo već čitav kategorijalni sistem zla sa ovim imenicama koje sam sada koristio. Jasno. Gledamo sada, pričat ćemo malo o situaciji na frontu u nastavku emisije. Izveštaj Lisičinski pravac najpre, pa nastavljamo. Крупный склад с боеприпасами украинских националистов уничтожили наши военные на Лисичанском направлении. Также артиллеристы вывели из строя установку МСТБ, из которой противник наносил удары по мирным жителям. На Запорожском направлении российские грады поразили бронетранспортер американского производства, а группировка «Запад» сорвала 3 попытки боевиков провести ротацию подразделений и уничтожила самоходку «Акация». Активную оборону на линии соприкосновения продолжают держать наши десантники. После сближения с националистами, проявляя мужество и отвагу, они вступили в стрелковый бой и не позволили противнику приблизиться к опорным пунктам. Замаскированные в густом лесу оборонительные сооружения радикалов уничтожают совместно артиллеристы и расчеты ПВО. Стрельбу ведут осколочно-фугасными снарядами на дальность до 15 километров. A kada pričamo o frontu, tako moramo da spomenemo i najavljenu ukrajinsku kontraofanzivu. O tome u narednom prilogu penzionisani britanski general Richard Barnes. Where do you think this spring offensive is? So it's likely to start quite soon, waiting for the ground to firm up and the Ukrainian military to be ready. And it's really important that we're realistic about what we're going to see, because the Ukrainian force is probably between 30 and 60,000 strong, with some new Western kit, but quite inexperienced. And it's going to take on 300,000 Russians in Ukraine, and 200,000 Russians supporting the war in Ukraine. So it's likely to be good and effective. It's not going to chase every Russian out of Ukraine. Da, iako govorimo i o situaciji na frontu, samom trenutno i o kontraofanzivi, kako to komentariš? Pa, vi znate, u ovom studiju neki su još prošle godine, septembra, govorili da će biti kontraofanziva tako brzo. Međutim, Rusi, kao što sam na početku napomenuo, ovu operaciju vode... To su bile zvanične najave ukrajinske strane, pa su pomerali samogodišnje to. Upravo oni pomeraju da bi održali na nekom minimalnom nivou snagu morala u svojoj zemlji, da u stvari ispunjavaju zahteve Zapada, jer njih Amerika jednostavno gura ka samouništenju. I oni imaju sreću zato što Rusija shvata da je to i njena teritorija, i njen narod, i ne upotrebljava impozantna sredstva i tehniku i ne izvodi taktička borbena dejstva da bi dovela do toga, samo da bi u krajnjem slučaju sazreo trenutak kada ukrajinski narod, svakako je to već shvatio, nego ukrajinsko vojno rukovodstvo koje je pod direktnim patronatom NATO snaga i normalno Zelenski, da u jednom započetom pregovaračkom procesu mira faktički priznaju da su oni gubitnici i da ta teritorija, odnosno Ukrajina, jednog trenutka mora kapitulirati. To bi bilo... To je malo verovatno tako očekivati da će baš takve izjave biti, ali da li se menjaju očekivanja od kontraofenzive? Ovog trenutka to je malo verovatno, zato što je jak pritisak Zapada, zato što je Americi još uvek interes da se ratuje na tom prostoru i zbog ekonomskih razloga koje smo napomenuli, i zbog vojnih, i time misle da iscrpljuju ruske borbene efektive kako bi sebi olakšali u nekoj bliskoj budućnosti i pripremali u krajnjem slučaju Poljsku i pa možda i ostale zemlje NATO pakta u prvom ešalonu, Rumuniju, Slovačku, pa lako je dostaviti naoružanje i u Finsku i tako dalje. Znači, ono što je najrealnije očekivati u budućnosti jeste da Ukrajina kapitulira i da time se dođe do mira. U protivnom, ako Zapad bude insistirao do samouništenja, Rusija će jednog trenutka morati preduzeti ofanzivne mere kako bi porazila tu vojsku, a ako znamo da ruski borbeni efektivi su upotrebljeni negde oko 3 ili ajde neka bude i u nekom procentu više, a da je ukrajinska vojska faktički iscrpljena od 900.000 koje je imala u početku rata, koje je 100.000 poginulo ili u živoj sili u ofanzivi oko Mariupolja i 100.000 sada na Bahmutu, to je znači negde za 200.000 smanje, ne znam koliko stotina hiljada ima ranjenih, i da je ona faktički svedena na jednu udarnu snagu od 30-40.000, a same ove profesionalne snage ruske su u tom području negde na 30-40.000. Evo, Putin je danas potpisao ukaz o regrutaciji rezervnog sastava u 2023. Ne samo regrutaciji, nego vojne obuke. Prigožin je rekao da su dobili municiju koja bi bila potrebna. Dobro, Prigožin, on iska da budem ono što bi se reklo, to su takvi aspekti jedinica koji znaju da je efekat upotrebe naoružanja i vojnih efektiva, odnosno značajniji nego, da ne kažem, njegov sam. I on normalno traži da što ima više naoružanja, što više municije, kako bi time pripremio teren, omekšao teren za svoja borbena dejstva, odnosno pešadijska dejstva i za uzimanje određene teritorije. I ne umanjujem njegov uspeh, to je čisto narativ takvih komada. A kako komentarišete što Zalužni nije hteo ni na videokonferenciju sa šefovima NATO-a? Pa ja mislim da on kroz njega struji najviše ruske krvi i on upravo hoće da se izvuče iz tog pakla. On jeste pod direktnom komandom NATO pakta, ali hoće na neki način da se distancira u prilog ovome što ja pretpostavljam da će doći do konačne kapitulacije. On to najbolje vidi, on vidi borbeni moral svoje vojske, on vidi snagu, borbene efektive, da to sve gubi i na značaju, i na tempu, i na mogućnosti, da ne kažem, neke kontraofazive, neke udarne moći koja bi mogla Rusima eventualno da nanese neke gubitke ili da njihov budući tempo napada zaustavi. I onda on na neki način pravi sebi odstupnicu da, ono što bi se rekao... On je rekao zbog napete operativne situacije na frontu, da nema vremena čak ni za video. I dobro je, diplomatski je dao odgovor od onih koji su to od njega tražili. Ali sada, kada pomeranjem datuma, da kažemo, odnosno tog početka kontraofanzive, pomeraju li se i očekivanja uopšte od te ukrajinske kontraofanzive? Evo, mi smo sad i ovdje videli na koji način penzionisani britanski general govori o tome. To pomeranje datuma sada već znači da se krenulo vrlo ozbiljno u diplomatsko rješenje ovog sukoba. Veoma. Nego imate jednu situaciju koja je deskripcija čitavog tog diplomatskog angažmana Sjedinjenih Američkih Država. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, njegove kolege njega nazivaju autorom banditska diplomatija. Bandit diplomacija. On koji je učestvovao na Kosovu na najstrašniji način protiv Srbije, koji sada drži lekcije Srbiji kako treba da se ponaša, on je pravi eksponent te beznačajne i besperspektivne diplomatije koje Sjedinjene Američke Države sada je. Možda to smeta, možda čak i vama, znate, kada dirnete nekoga od onih koji su na neki način naši sponzori, ali nema perspektive osim one koju za diplomatiju napravi pobjeda, vojnička pobjeda. Vojnička pobjeda Rusije je potpuno izvesna. Tu nema dileme. Jedina stvar je na koji će način biti završen taj rat. Rusi teritorije gde žive oni koji pripadaju korpusu Rusije neće prepustiti. Problem je i dalje, kao što sam rekao, Poljska koja pokušava da nešto ušićari o svemu ovome. Bojim se da će nestati posle svega ovoga u jednoj novoj Jaltskoj konferenciji koja će podelu čitavog regiona dovesti na jedan sasvim drugačiji nivo, sasvim drugačiji oblik. Evo da pogledamo i naredni prilog, pa nastavimo razgovor. Gospodin, це макросйомка була для людей. Не відлітає, добре, що нічого не скидає. А це точно не наш? Може і наш. А це наші можуть так літати? Хто його знає? Kako se navodi ovde, osvojili oružene snage Ukrajine, su srušili tako Barjaktara, međutim ovde vidimo u ovom dijalogu da nisu sigurni da li je njihov. Pa onda se između ostalog postavlja pitanje koliko je ukrajinska vojska spremna za eventualnu kontraofanzivu nekih većih razmjera? Pa odgovor na to pitanje je vrlo komplikovan. Mislim, ne samo na osnovu ovog snimka, nego i inače. Komplikovan u smislu prvo koncentracije snaga i tehnike. U današnje vreme, kad postoji mogućnost da se sve snima iz vazduha, kad Ruska federacija ima i dronove i satelite i tako dalje, znači relativno lako bi se otkrila ta koncentracija vojske. Svaka ta kontraofanziva ili ofanziva mora da počne upravo na taj način, da ne ulazimo sada kako će sam tok izgledati. Ona počinje samom zamisli da treba da se na nekom frontu postigne neki određeni vojnički cilj. Ukrajina očito ovog momenta razmišlja na način kako da preseče tu kopnenu komunikaciju sa Krimom. I ja mislim da je to njihov ratni cilj, jer ako bi odsekli taj deo, odsekli crnomorsku flotu, sedište crnomorske flote, stvorili bi se uslovi, realni uslovi bi se stvorili da i taj kopneni koridor ka Ruskoj federaciji polako se topi. Naravno, suparnička strana uvek razmišlja i teži da dođe do podataka kako do toga, na kom pravcu se očekuje ta ofanziva, kojim snagama, kojim sredstvima, da li će i na kom mestu se zaustaviti i tako dalje. Ono što Ruska federacija trenutno je uradila, to je da je utvrdila taj hersonski pravac, da je posela sva ostrva u delti Dnjepra. Znači, to je ono što Ukrajina vrlo teško može ponovo da povrati na tom hersonskom pravcu. Time se stvara jedna osnovica, možda danas, sutra, ako se ukaže dalja potreba, da se sa te osnovice forsira reka i da se ugrozi samo Odesa. S druge strane, ako imamo u vidu da Zapad vrši i tekako jedan ogroman pritisak na generalštab ukrajinske vojske da se na vojnom polju ostvare neki rezultati koji će biti prepoznatljivi, koji će na neki način opravdati sva ta silna utrošena i sredstva koja su navodno, po znacima navoda, donirana. Ja verujem da su ta donirana sredstva vrlo mala i simbolična. Vi vidite i sami da kad se priča o pomoći ukrajinskoj vojsci, onda se obično taj iznos iznosi u novcu i kaže se toliko i toliko milijardi je dato. Kao što imamo i ovaj zadnji slučaj da se kaže da je obezbeđeno milijardu i nešto para za kupovinu, pa tek onda se kaže, odnosno za obezbeđenje, milion granata. Šta će reći? To znači da je svaki taj komad municije, svaka ta vojnička oprema, svako to tehničko sredstvo, ratno sredstvo i tako dalje, unapred preračunato i tačno se zna koliko Ukrajina ovog momenta duguje. Ono što Ukrajina dobija u novcu, to je verovatno onaj deo koji je ona javno iznala, a to je da se radi od 5 do 7 milijardi novca potrebnog za funkcionisanje administracije. Što znači da je taj novac potreban za isplatu plata, penzija, raznih prinadležnosti, socijalnih i tako dalje. I to je ono što se Ukrajina direktno zadužuje. Mi ne znamo, naravno, koje su to kamatne stope. Gledamo i naredni prilog Prva linija fronta. Na сюда, на эту сторону сюда. Красавчик. Бля, еще туда тройку. Пошел, пошел, работаем, пацаны, работаем, работаем. На эту сторону сюда. Ты, Владуха, вот здесь мужчина. Da, vidjeli smo i kadrove ste prve linije fronta, neke bitke se dobijaju na frontu, mnoge oko njega, ali tako? Pratit ćemo naravno situaciju u narednim emisijama. Stigli smo do kraja. Hvala mnogo što ste bili gosti aktuelnosti.